Mihajlo, gledao sam malo sajtove izveštaje I nekako je utisak mnogih da smo mogli mnogo bolje proćemo u Užicu I da su mnogi rekli, čak I poznati stručnjaci, da je Pirot odigrao dobro. Ali tako je kako je, prva utakmica je za nama, mi se okrećemo ovoj drugoj koja je najvažnija u ovom trenutku. Dolazi ekipa, ja ću iskreno priznati, nisam znao da se I u starim Banovcima igra drugoligaška košarka, ali eto I to se događa. Jeste, što se tiče utakmice u Užicu koju trebamo da izvučemo pouku I tekako, ja smatram da gledajući tu utakmicu mi smo stvarno odigrali odlično prvo poluvreme, bukvalno dok smo imali snage I dok je suđenje po meni bilo korektno. Jednostavno u tom nekom trećoj, četvrtoj četvrtini smo prerano ulazili u taj bonus I ipak je domaćoj ekipi previše bilo dozvoljeno da taj agresivni skok I ta igra 1-1, ali oni su jednostavno većom željom I većom energijom dobili tu utakmicu. Mi smo se valjali zbog umora, zbog čega odustali smo od taktike koja je u prvom poluvremenu nam davala 12 razlike. Bukvalno smo dobro napadali iz pika da bi kasnije u tom trećoj, četvrtoj četvrtini stvarno loše branili to sve. Jednostavno, to sam ja I već I rekao, imamo velike probleme oko tog termina jutarnjeg, nemamo dovoljno vremena provedenih zajedno, to je period koji treba da prođemo, da se uigramo I da to bude kao I prošle godine onako lepo. Ja se radujem tome što iz dan u dan se vidi napredak od ove ekipe I nadam se da će već u subotu biti mnogo bolje. Upravo to, ne bih da sada prizivamo prošlu godinu I atmosferu I tako dalje. To je sve za nama I to je prošlo, bilo je kako je bilo. Ono što je važno to je kako je sada. Ovi momci imaju kvalitet, to je sumnjivo I ja sam siguran u njih, verujem u njih da će oni jednim dobrim radom I opet govorim o tome da mu se omogući taj jutarnji trening jer se radi o mladoj ekipi, ekipa koja mora, mladi igrači mnogo više mora da treniraju od igrača prošle godine da smo mi imali sem Žiki, imali smo Mukanovića I Kusanovića pa I Gećinovića iskusni igrače. Sad ovde imamo igrače koji su mahom 94. godište koji sa upuzdanje uglavnom se tiču treningom I jutarnjim treningima. Evo mi jutro nismo mogli da uđemo u salu, prošle nedelje smo trenirali 15 minuta I radili šut na velikom otvoru. Tako da neću da se žalim, ali to je stvarno problem. Prošle nedelje, na primjer, Luka nije mogao dolazi 3 dana za redom I tako dalje. Mislim, imamo to su neki generalno problemi, termin je problem, ali ja se nadam da ćemo uspeti da se uigramo I da, kao I prošle godine, igramo lepo košarku. Ova ekipa koja se stvara, da li brzo napreduje I da li ima već polako te energije koje je potrebno? Ja mislim da u svačionici... Energije postoji, ovi momci su se stvarno dobro upoznali, postoji neka saradnja, jednostavno videli se na utakmici u Užicu, stvarno momci su imali energiju, izgarali su na terenu I mislim da ako budemo imali pristup kao što smo imali prve dve četvrtine, neće biti problema, ne samo protiv Dunava, nego uopšte u celom prvenstvu. Generalno, opet vam kažem, 4 igrača došlo sa različitim navikama, vreme, potrebna su igra, pa zato služi I trener, zato služi trening I smatram da sve što je polako, što ne ide brzo, što je sporo, ne daje odmah rezultate, ali kad da, on traje duže. Tako da, je to to. Jedra Stojanović imao tu povredu. Ručan radio prvi trening posle 2 ili 3 nedelje. Imamo I problem sa Nedeljićem, isto ima problem sa skočnim glavom, vidjet ćemo danas koliko će moći da trenira. Tako da generalno mislim da ćemo imati, što vi kažete, moćemo I sva oružja da bijemo ekipu Dunava. A kad ste rekli ekipa Dunava nije nepoznata po šahovskoj javnosti. Radi se o klubu koji stvarno ima... Vode ga grupa entuzijasta ovako koji stvarno vole košarku I počeli su iz druge srpske gde su imali ozbiljan pristup pa došli su I do prve dve lige. Sastavljeni su od par igrača koji su poznati pre svega po basketu 3x3, pre svega mislim od Majstorovića, Dugošija I Vukovicu. Igraju 3x3 zajedno sa našim saigračem, sa Rašićem, tako da su jako, biće jako teško I naravno pojačani iskusnim Zorčićem. Tako da će biti iskreno, da vam kažem, jako teško, igra teško igrati protiv ekipa koji svi pogotovo mogu napadnu licem I da igraju leđima 1-1.
Dobro, čak ste izgubili samo sa pola koša protiv Plana. Tako je, Plana koja je stvarno pojačana ove godine, pre svega mislim na Radulovića, kod to cijela utakmica je bila u egalu, slična utakmica koju smo mi igrali, ali jednostavno uspeli su da pobede 77-76. Dobro, nadam se da ćemo naći pravo rešenje za njih i da ih pobedimo. Nama je publika potrebna nam je puna hala. Mi stvarno želimo da dođu svi, stvarno svi želimo da pobedimo, stalo nam je iskreno od toga da se malo i ovi momci podignu, ipak su pobede te koje vas održavaju i teraju svako jutro dolazi taj trening. A ja sam jednom priliku mi rekao da ako imate želju da dolazite na trening, imate želju da pobeđujete. Neka je sa srećom. Hvala.